Ove kore su žute. Smajlići su obično okrugli. Dakle, i torta mora biti takva. Aha, korafil i tako nekoliko puta. Odlično. Još malo. Super. A sad ću napraviti rupu u sredini. Uradit ću to uz pomoć okruglog kalupa. Da. A unutra ću sipati nešto ukusno. Treba će mi blender. Unutra ću sipati jagode. I samljeti ih. O, da. Obožavam jagode. Još malo i to je to. Boja je prelepa. A sad ću to sipati u tortu. Da, baš u sredinu. Gotovo. Ostalo je pokriti tortu žutim marcipanom. Ovako. I odseći ću višak. Uradit ću to uz pomoć noža. Ostalo je dodati oči u obliku srca i osmeh. To je smajl.